Danas na Crvenom trgu će u 18 sati počinjemo tradicionalno šminkanje dece. To je već 15 godina tako za redom i poseta je uvek odlična. Mališani vole da se našminkaju, da dobiju neke likove na licu koje one vole, znači to su brzo šminkanje u pitanju, ali uvek dođu u velikom broju, a posle toga idemo na jedan performans. Ove godine će to biti performans posvećen stogodišnjici od kako je napravljen pirotski kej. Šta će obuhvatiti taj performans? Pa pričat ćemo malo o keju, malo ćemo to da, bit će tu Swan Dance Company sa nekoliko plesnih tačaka i tematski je baš ovako namenjeno i posvećeno keju.